Najčešće greške koje pravite kada se same farbate kod kuće. Ako si ikad pomislila, ma lako je, kupim farbu i gotovo, grešiš. Pogrešna nijansa. Boja na kutiji često nije ista na tvojoj kosi. Uporedi tonove, pogledaj slike na internetu ili pitaj nekog ko ima iskustva. Bolje proveri sad nego da se sutra iznenadiš u ogledalu. Preskačeš test alergije. Znam, svi ga preskaču, ali ne bi trebalo. 2 dana pre farbanja namaži malo farbe na podlakticu. Ako svrbi ili pecka, odustani odmah. Zdravlje je važnije od boje. Nanosiš farbu nasumično. Ne ide to odokativno. Radi pramen po pramen, polako i uredno. Ako imaš nekog ko da ti pomogne, još bolje, tako boja ispadne ujednačeno i lepo. Pereš kosu prerano. Posle farbanja sačekaj bar 48 sati pre sledećeg pranja. Tako će se pigment bolje uhvatiti i boja duže trajati. Malo strpljenja, mnogo sjaja. Farbanje kod kuće može biti zabavno i uspešno, ali samo ako uradiš to pravilno i s pažnjom. Da li se ti farbaš kod kuće ili više voliš da odeš kod frizera?